I ove godine tradicionalno smo se okupili na Srpskom vojničkom groblju da proslavimo svetog velikomučenika Georgija. Svake godine se sve više Srba okuplja ovde u čast naših postradalih junaka koji su sahranjeni na ovom mestu. I trenutno je u toku sveta liturgija. Idete 2 po 2. Ovo iza nas je tiče. Meni iza Zoska. Napoj vodami, jako sjem spase vozu. Veliko mučeniče Georgije, moli Hrista Boga, spasися душам нашим. Яко тем спасе возопил еси, жаждай да грядет ко мне. Učenikom radovanje, iže propovjed Trojica, jedinosušna.